Ćao Tea, rekli bismo da je ovo tvoja godina s obzirom da je novi album, druga arena, nova ljubav, sve kako treba. Kako se ti osjećaš? Hvala lepo, pa ja bih voljela da je svaka godina moja, iskreno. Da li su pripreme u toku? Jesu, u toku su i psihičke pripreme i fizičke. Nekako nestrpljiva sam, ali sam sigurna u ono što radim, znam šta želim, tako da nemam neku paniku. Jel su te psihičke malo teže, da kažemo? Pripreme? Sigurno, sve što je u glavi, sve, to je teže, definitivno. Prosto, samo se ne treba ničeg plašiti i to je to. A čega se ti plašiš i šta je ono što je u tvojoj glavi, što te brine i što ti stvara tu, da kažemo, muku i tenziju? Mislim, normalno je, imaš dva velika projekta ispred sebe i naravno da će takva tenzija da ti bude, ali šta je ono što najviše tebe muči? Pa ne muči me ništa konkretno, nemam sad neku muku vezano za to. Prosto, kada kažem strah, zapravo mislim na tu odgovornost, jel tako? I to je negde i normalno. Samo što sam ja sklona tome da osjećam preterano, odgovornom. I to onda ja malo samo i sebi vršim pritisak nad samom sobom. To je jedini moj problem, ali to je ceo život, tako ja sam na to već navikla. Koncert Nataše je bio fenomenalan, svi su uživali. Ti si nekako poznata po tome da imaš taj neki scenski nastup. Koliko će ti sad biti teško da nadmašiš dve arene i da napraviš nešto što publika ne može ni da zamisli? Pa nisam, ja ne volim to da najavljujem kao sada će se desiti nešto neviđeno, spustit ću se sa ajlom sa plafona, wow, to baš nikad nismo videli. Volim da stavim muziku u fokus i kada kažem muziku, se muzički izražavam i glasom i telom. To je moj izraz i to je ono čega ja ne mogu i ne želim da pobegnem. Dakle, sve što je Tea, to će se sve desiti u areni. Ali ti si jedina pevačica koja i dobro peva i dobro igra. Koliko ti je to zapravo teško? Puno, pa nije mi teško, ja to volim. Mislim, teško je kondiciono u smislu da ako non stop sedite i ne radite recimo na kondiciji, normalno je da nećete moći da igrate i da pevate, ali ja sam neko ko radi na tom i nije mi teško. Pripostavljam da ćeš imati goste u areni. Vojaž, kad sam radila pre neki dan intervju s njim, rekao mi je, ako me Tea pozove, ja sve otkazujem i dolazim. Da, Vojaž je, a ja sad ne smem da kažem, jer ću otkriti detalje koncerta, ali pre svega da pozdravim Vojaža, da čestitam ovako javno njemu na album, mada sam mu već čestitala privatno, to je jedan divan, jako vaspitan momak. I on i Nući, zaista obojice su izuzetno vaspitani i meni će biti zadovoljstvo ako se odazovem ovom pozivu. Mnogi kažu da ti ideš stopom Aleksandri Prijović. S obzirom da je ona napunila toliko arene, pa ćeš i ti, nadamo se. Pa ona je zaista imala, to jest turneje i dalje traje. Ona ima jednu turneju na kome bi joj, Boga mi, pozavideli ozbiljni pevači, tako da zaista nešto što je ona, to što je ona uradila je, to su vanserijski rezultati, eto. A šta misliš, mnogi kažu da nekako fali tu i faktor sreće, da nije samo ako dobro pevaš i moraš da imaš i dobar tim i da nije prosto sve to tako jednostavno i lako kao što ljudima deluje. Pa ništa u životu nije jednostavno i lako, a generalno, generalno je u životu važno biti srećan. Mislim, imati sreće, to hoću da kažem. Pa tako i u ovom poslu. Mora malo da te odozgo pipne. Šta bi ti rekla maloj Teji Tejrović sada? Joj, šta bih je rekla? Rekla bih joj, ne žuri, molim te, ne srljaj. Eto, to bih rekla, a ceo život sam nestrpljiva. Tako da. Koliko ti ta tvoja nestrpljivost koštala, koliko ti je donela dobro? Pa koštala me gotovo uvek. Gotovo uvek me je koštala. Htjela sam mislila da te pitam, nedavno se pisalo da si kupila neku nekretninu u Crnoj Gori, da li pored Srbije je to tvoje omiljeno mesto, s obzirom da se sad nalazimo u Budvi? Pa moja majka je iz Crne Gore, iz Berana tačnije, ja sam svoje detinjstvo većinom provela, mislim ne većinom, nije baš većinom, ali sam dobar deo detinjstva provela tamo, svaki letnji raspust, sam bila kod bake, tako da, eto, ja mogu da se smatram da je Crna Gora moja zemlja, tako.
Šta ti roditelji sada kažu, s obzirom da si ti tako mlada postigla veliki uspeh? Da, baš sam rekla tvojoj koleginici malo pre da moji roditelji se više ne oduševljavaju toliko time, oni samo žele da ja budem zdrava i da budem odmorna. Mama mi je rekla neki dan, nisi ti nikakva pevačica, ti si moja beba. Tako da, eto, mama samo hoće da budem odmorna i tata isto. Da budem odmorna, da prosto ne propuštam neke lepe stvari životne koje nisu vezane za karijeru. Eto, to žele. Juče, kogod od tvoje kolege da smo pitali, gde idete, na čiji nastup, svi su rekli Teja Tirović. Kod koga ti želiš da odeš na nastup i da li imaš vremena da privatno izađaš? S obzirom da znamo da puno radiš. Da, juče sam videla sam Uroša, videla sam Emu, Uroš je divan momak i Ema je divna, mislim nisu bili jedno pored drugog, nego sam ih videla u klubu. Drago mi je da su došli, nisam stigla da ih pitam jesu li se lepo proveli. Kaća Grujić je bila pre nekih 7-8 dana, ne znam kad sam bila, tako, otprilike 7-8 dana, pa ja bih isto posetila njihove nastupe, eto. Kaži mi, s obzirom, videli smo malo pre da si sujeverna, da si morala da ustaneš i da kucaš u drvo, da li imaš neke svoje rituale pred nastup? Pa, ne, ali imam nešto što nosim u torbi i što mora da bude sa mnom. A da li se plašaš nekog peha da ti se ne desi na nastupu? Nedavno se, ne znam da li si ispratila, Tamari Milutinović nestale struje u klubu. Ona kaže da to mnogo voli kad se desi, jer tada svi pevaju na suvo. Je li imaš ti nečeg? Se meni desilo na koncertu. Meni je u Skoplju, ne znam da li ću se dobro izraziti, iskočila faza, sam dobro rekla. Iskočila faza. Iskočila je faza. I ja sam ostala, na drugoj fazi je bila gitara i mikrofon koji je ozvučavao saksofon, dakle to nije pevački mikrofon, a sve ostalo, prvo bili smo u mraku i bez zvuka. I uzela sam taj mikrofon koji ozvučava saks, a morala sam da sednem zato što je mikrofon skroz dole ovako i ima mali kabel, ne mogu da stojim. I onda sam čučnula i pevala uz gitaru i zaista je pevala cela arena, ali u mojoj glavi je bilo šta ću posle. Evo, otpevala sam jednu baladu, otpevala sam drugu baladu, šta ćemo sad? Tako da, to mi se već desilo, tako da nemam više strahova. Ja, reci mi, s obzirom da sada nastupaš, da li planiraš da malo odmoriš i da se onako psihički pripremiš za arenu ili posle letnje turneje i dalje nastavljaš da radiš? Imaćemo sigurno manje nastupa u septembru zbog arene, ali znate kako, odmor je u glavi i odmor je gde god se nađete. Evo recimo meni ovde odmor da uživam u ovom zalasku sunca, popijem neko piće, evo trenutno pijem kaficu, to je meni psihički odmor, tako te male stvari. Kaži mi, da li se pojaviš na plaži bez šminke, da li imaš taj problem? Mnoge tvoje koleginice imaju taj problem. Ja imam jedini problem kad je loše svetlo. Kad je loše svetlo, to me ubija i to me čini jako nesrećnom. Ali kada generalno privatno se ne šminkam, zato što čuvam lice, prosto ne moram da forsiram ako nisam pred kamerama, ali tako da privatno se stvarno nikad ne šminkam. Intervju smo lepo počeli, tako želim da ga i završim. Za kraj moram da te pitam o ljubavi. Uvek izbegavaš i ne želiš o tome da pričaš, da li zato što si sujeverna, o lepim stvarima ne treba pričati ili... Pa malo i što sam sujeverna, malo i što neću, a malo i što prosto zašto bi. Videli smo da si srećna, ispunjena, zadovoljna, da ti cvetaju ruže na svim poljima. Nemojte, molim vas, sad će da me neko prokune. Kako je Teja kad je zaljubljena? Pa, koji svi kad su zaljubljeni? Mislim, jedan drug mi je nešto pričao i kaže, ja lepršam. Taj drug kaže za sebe da on lepršao. Tako da mislim da svi lepršaju kad su zaljubljeni, ali tako? Hvala ti puno na izdanom vremenu, ja ti želim puno sreće i uspeha u dalji rad. Hvala puno.